Poštovane porodice Dostavnić i Dejanić, dragi roditelji, rođaci, prijatelji, pozdravljamo vas u ime Kulturno-obrazovnog centra Bogatić, folklornog ansambla Đido i Kulturno-umetničkog društva Aleksandar Dostavnić iz Kluševca. Razlog našeg večerašnjeg okupljanja je sećanje na naše drage Aco i Miću, koji više nisu sa nama i koji su se prerano preselili u rajsko i Božije naselje. Folklorni ansambl Đido 2019. godine ustalio je u svoju redovnu programsku aktivnost i koncert pod nazivom Sećanje na naše drage članove Miću i Acu, koji bi se svake godine održavao u njihovu čast, a bio bi humanitarnog karaktera u zavisnosti za kakvu i koju namenu bi u tom trenutku postojala potreba. Te 2019. godine prihodom od koncerta pomogli smo rekonstrukciju i obnovu hrama preslike Bogorodice u Bogatiću. U 2020. godini zbog aktuelne pandemijske situacije nismo bili u mogućnosti da koncert održimo, ali sigurno nismo želeli da prekinemo bilo kakav vid organizacije programa koji bi bio posvećen našim i vašim dragim i zlatnim dečacima. U skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom, odlučili smo da organizujemo veče sećanja na njih zatvorenog tipa, isključivo za porodice, familiju i njihove drugare sa kojima su zajedno igrali u folklornom ansamblu i na taj način nastavimo sa tradicijom održavanja programa u njihovu čast. Napominjamo činjenicu da njih dvojica nikada neće biti zaboravljeni od strane nas koji smo ih učili igri, pesmi, druženju. Ali to je zaista bilo i suviše lako sa takvim osobama kakvi su bili njih dvojica. Ne bismo više kroz reči podsjećali na veliku bol i tugu, pre svega prema vama roditeljima i porodicama, ali činjenica je da smo svi ostali bez dva prava anđela u svakom smislu reči. Večerašnji prigodni program izvodit će glumci pozorišta Janko Veselinović iz Bogatića, Mina Šanković, Miroslav Perić i Branislav Ković, i folklorni ansambl Đido sa vokalnim solistima Anom Ković i Minom Đukić. Pre nego što krenemo sa programom, pozivam vas da minutom ćutanja odamo počast i nedavno preminulom članu Narodnog orkestra, našem frulašu Miloradu Mutavčiću. Naš čika Mića preminuo je 13. marta. Na uglu petrolejska lampa, svetlost crvenkasto žutu, na debelo blato kraj starog plota i dvije, tri cigle na putu. I uvek ista sirotinja uđe u njezinu svetlost iz mraka i s licem na kojem su obično brige, pređe u par koraka. A jedne večeri nekoga nema, a morao bi proći. I lampa gori, i gori u magli, i već je noć. I nema ga sutra, ni preko sutra ne, i vele da bolestan leži. I nema ga mesec, nema ga dva, i već je zima i sneži. A prolaze kao i do sada ljudi, Majović miriše, a njega nema, nema, nema i nema ga više. Ali je na uglu petrolejska lampa, svetlost crvenkasto žutu, na debelo blato kraj staroga plota i dvije, tri cigle na putu. Onda će u tebi odjedno nešto posiveti, na trepavici magla, na usni pepeljast trak. Da li si uopšte ponekad mislio šta znači živeti? Ako ti jave umro sam, evo šta će biti. 1000 šarenih riba lepršaće mi kroz oko.
i zemlja će me skriti. I korov će me skriti. A ja ću za to vreme leteti visoko. Visoko. Zar misliš da moja ruka, koleno ili glava može da bude sutra koren breze ili trava? Tako ti ja ne umem sam, a ne velim. Jer ja to ne umem. Na ovu zemlju sam se vratio da ti naviknem malo, da za mnom ostane nešto kao lepršav trak. I zato ne budi tužan. Toliko mi je stalo da ostanem u tebi budalast i čudno drag. Noću, kada gledaš u nebo, i ti namigni meni, neka to bude tajna. Uprkos danima, sivim, kad vidiš neku kometu da nebo zarumeni, upamti, to ja još uvek šašav letim i živim. Što sam bivao stariji, sve manje su me ispunjavala sitna zadovoljstva koja mi je život vružao i sve jasnije sam shvatao gde treba tražiti prave izvore radosti i smisla. Naučio sam da biti voljen ne znači ništa, a da je voleti sve. Da je sposobnost da osjećamo ono što daje vrednost i lepotu našem postojanju. Gde god bi se
na zemlji pojavilo ono što se može nazvati srećom, bilo je satkano od emocije. Novac nije ništa. Novac nije ništa. Mnogi imaju i jedno i drugo, a ipak su nesrećni. Lepota nije ništa. Video sam lepe muškarce, lepe žene koji su bili nesrećni, uprkos svojoj lepoti. Ni zdravlje nije sve. Svako je zdrav ko se tako osjeća. Bilo je bolesnika punih volje za životom, koji su negovali do samog kraja. I bilo je zdravih koji su venuli mučeni strahom od patnje. Ali sreća je uvijek bila tamo gde je neko umeo da voli i živeo za svoje osjećanja. Ako ih je negovao, ako ih nije gasio i potiskivao, ona su mu donosila zadovoljstvo. Lepota ne pruža radost onome koje posjeduje, već onom ko ume da je voli i da je se divi. Srećan je onaj koji ume da voli. Reče mi moj tvorac u veliko jutro, čoveče, digni se i javi ploti. I u svojoj taštoj i pustoj nagoti idi kobnom stazom koju budeš utro. Bićeš silnik svemu, kad je žrtva svačemu. Živeće u tebi isti čas, znaj čuda, prorok, lakrdijaš, kralj i njegov ludar, rob s lancem u vratu i osvetnik s mačem. No bićeš neveran i bolu i srećen, sumnja će ti dojku otrovanu dati. I bez tople vere ti ćeš mene zvati, i bez prave sumnje mene se odreći. Svakda, kao krila te sumnje beskrajne, nad svačim će tebe da drže visoko. Dokle ne zatvoriš bolno svoje oko na međi večite istine i tajne. Tako, kao odjek u samotnu goru, vratit će se putem koji meni vodi, tvoj duh sav okupan u večnoj slobodi, kao crna ptica u sunčanom moru. Thank you.
se molitvom za duše ranjene u jednom času, za one što ih kobnim pokretom ruku svi bolovi zemaljski mire. Udahnem zrak i molim za sve slomljene prijatelje i njihove bolne duše, ćutim naš zajednički težak uzdah. Molim te, Bože, ti što nas obdariš osjećanjima nežnim i pri stvaranju duše u obilju je samilošću zaspeš, pomozi joj da sebe samo nosi i da ne bude joj teška sudbina njena. Molim te, Bože, za nas obične i tužne koji se setimo jednih drugih kad se na počinak krene. Molim te, Bože, za nas koji se straha bojimo i šežnjem družimo, za nas što volimo. Molim te. I sada ćutim molitvu od straha. Molim se, ali to je milost i zahvaljujem na bolu, jer ne moli se svak za prijatelje svog. Tražim pomilovanje za zgužvane misli, za one koji su se izgubili i svoje srce stisli. Za one koji klecaju pod teretom svog bremena i koji ne znaju da za sve treba vremena. Za one koji hoće da na prečac postignu mnogo. Tražim pomilovanje za one koji beže od života i koji su zaslepljeni idejom da postoji divota jedino izvan naše planete. Za one koji beže kao dete, kad se pred njima ukaže problem kojem u oči treba pogledati. Tražim pomilovanje za one koji sami sebe ne razumeju. Nije zato što ne umeju, već zato što su se udaljili od sebe i što njihovo srce težak teret grebe, što su ga sami sebi natovarili. Sve što prođe, večnost jedna biva. Sen koja beše, drvo koje traje. Budan, ispod svoga imena koje budi, ruka s cvetovima, krv što sebe okiva. Završit će se putovanje, ostaće tiha brda, siva praznina, vetar koji bludi, mesto koje nema mesta u želji, ali nudi zlo da nas spase i istinu otkriva. To čemu se molite je žalostni slavoj. Ljubav nikad nije završena. Čega ima ljudskog upadnje? Čuj, dan odjekuje. Nepokretne zvezde stoje, prazne ruke, prazno srce, usta sena. I nema mene, ali ima ljubavi moje. Mi smo deca neba, oca nebesko, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Dušu i telo, srce maleno, da ga bićem celim.
tome dubokom bolu nema slasti. Ne pomažu mi istine večne ni utešne laži, kao u tamnici bez videla u njegovoj sam vlasti, niti u dan biva manji, niti u noć biva blaži. Čeka me na pragu kad se zora zabeli, pod istim krovom moram s njime boraviti, niti ga mogu s kime u životu podeliti, niti ima kuta kog gde ga mogu zaboraviti. Niti cveće, niti trave znaju bol moj da vidaju, niti sunca sjaj može da rasvetli ovu tminu, niti rose što se s neba do mog srca skidaju, gorčinu kapi mogu s njega da skinu. Kao u dan smrti prijatelju crno odeveni, planine zalud ćutanjem dubokim utehe želeni, zalud oblaci kao braće u susret tiho idu meni, duši mojoj ne mogu više da budu meleni. Nisu više gorost da si borovi u stanju da podignu ovaj teški ljudski teret mog života. U pravome, dubokome očajanju ne pomaže sjaj zvezda ni neba lepota. Svet ovaj, u stvari, i nije tako rđav i zav, pa da poneko plače i samuje i brine. Svuda je jednako suton na stare krovove pao, a u nekom sutra svane, a nekom neće da sine. Ja volim da svima valja i verujem beskrajno da će u zoru svako lakše moći da diše. I sklapam oči, i sanjam, potajno, to vrelo, to sjajno jutro od vetra i vlati što se nad kroškama njiše. A sigurno je važno i od svega najpreče za svaki obraz na svetu po jedan poljubac skrojite. I kad se umoriš pseći i bude najcrnje veče, umeti svoj jastuk, nadom zaliti i obojiti. I važno je i ovo. Važnije je od najprečeg. Kad se toliko lepote u sebi čuva i ima, umeti da niko ne zna taj komadić tog nečeg spakovati u pismo i razaslati svima. Tako će vek tvoj biti manje plesnevi zao, sa manje briga, samoće, plača, straha i tuge. I svaki put, kad budeš komadić sebe dao, ličit će svet na tebe više nego na druge. I sad sanjam tvoje oči. Budan, križom se u prošlost ušunjam, gledam dane koje nikad više neću moći od sebe da sklonim. Smejem se toj nesreći i bedi, suve suze tu po oči peku. Iz tog mraka glasovi se čuju, pod mermerom belim krivite. A ta večnost, ta buktinja, gori sve oblike, i lepe i ružne, i nek ruke miluju ništa, kad te nema, kad te nema. Šta je duša, a šta kvar, šta ljubav, kad te nema, kad te nema. Što postoji prokleta sva tama, kad te nema, kad te nema. I gde da sednem da otvorim kosti, kad te nema, kad te nema. Džabe tražim nove neke reči i sate u sat ispisujem tugu, a to vreme ne može da vrati kad te nema, kad te nema. Poštovani roditelji i familijo, došli smo do kraja večerašnjeg programa koji smo priredili za vas u znak sećanja na naše drage Miću i Acu. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i prisustvovali ovom događaju koji se morao organizovati na ovakav način
zbog situacije sa virusom. Za sam kraj priredili smo vam kraći simbolični nastup Acinih i Mićinih drugara iz kulturno-umetničkog društva Aleksandar Dostanić iz Glušaca i folklornog ansambla Đido sa kojima su oni igrali u generaciji. Do sledećeg susreta, srdačno vas pozdravljamo!